Evo mi ove nedelje nastavljamo kao u prethodnih nekih mjesec dana da predstavljamo vam srednje škole na teritoriji grada Zrenjanina. Ovoga puta u pitanju elektrotehnička i građevinska škola Nikola Tesla. Meni su se sada u studiju pridružili direktorka ove škole, doktorka Marija Servo, i kao i učenici Jovan Bitević, Ana Marija, Tomašik, je li tako sam dobro zapisala? Da, i Dunja Krišanov. Dobrodošli svi pre svega u Vikendicu. Hvala. Kako ste? Ste dobro? Jeste. Meni je, evo, kao što znaju gledalci ako nas prate redovno, naravno, da ideja da predstavimo škole na teritoriji našeg grada. Neki znaju, neki ne, neki roditelji imaju sad, ali tako, đake u osnovnoj školi koji tek treba da odaberu srednju školu, pa nije zgoreg možda malo onako da se podobnije ili tako upoznamo sa onim što sve vaša škola nudi. Ja moram da primetim na samom početku, obzirom da Tesla, znaju svi ili tako, iz Zrenjanina važi negde za mušku školu, pre svega, izgleda je to zabluda danas, ovako u većini su devojke zajedno sa direktorkom. Direktorka, hoćete na početku da nam razjasnite zašto ljudi imaju predrasude, odnosno misle da tako da u Teslu idu pretežno dečaci? Pa tu ste u pravu, zato što možda nešto malo više od 10% je svega devojčica u našoj školi, ali taj broj ima tendenciju rasti iz godine u godinu, tako da se ja nadam da će ubrzo za par godina možda taj odnos biti i pola-pola. Inače, elektrotehnička i građevinska škola Nikola Tesla, kao i sam naziv što kaže, obrazuje učenike na dva područja rada, to je geodezija i građevinarstvo i elektrotehnika. Mi smo dosta velika škola, imamo 770 učenika, taj broj uvek se kreće između 760 i 800 učenika u 30 odeljenja. Znači, u jednom smeru nastav se odvija i na mađarskom jeziku. Obrazujemo učenike u trogodišnjem trajanju i u četvorogodišnjem trajanju. Ovde bi možda od smerova napomenula, u trogodišnjem trajanju imamo učenike koji uče za električara, za servisera termičkih i rashladnih uređaja, rukovao s građevinskom mehanizacijom i smer dekorater, to je u stvari moler, i zamenuće smer operater osnovnih građevinskih radova, dok na četvorogodišnjim smerovima učenici se obrazuju za elektrotehničara energetike, elektrotehničara automatike, elektrotehničara računara, ono što je jako popularno, elektrotehničar informacionih tehnologija i naravno arhitektonski tehničar. Ja bih rekla da su ovo sve moderni smerovi ili stari smerovi koji su modernizovani, gde pored teorijske nastave učenici imaju puno vežbi, blok nastave, praktičan rad i naravno sve se to odvija što se tiče četvorogodišnjih smerova u kabinetima koji su specijalizovani, a trogodišnji smerovi pored rada u radionicama još odlaze i na praktičnu nastavu u privrednim subjektima. Eto, pomenuli ste te neke, da kažemo, modernije, možda da. I popularnije smerove. Rekla bih da škola je pratila sve ove godine, ali tako, trendove, možda i tržišta rada, onoga što je traženo. Jeste, i pre par godina mi smo uveli smer elektrotehničar informacijnih tehnologija. Inače, naša škola je jedan od osnivača IKT klastera u Zrenjaninu, tako da svi ovi smerovi, bez obzira da li su IT smerovi ili recimo energetski smerovi, oni učenici svi uče na računarima, po kabinetima, tako da raste interesovanje ne samo za IT profile, nego i recimo i za elektrotehničara energetike. Da li možda u predstojećoj školskoj godini ćete imati neke izmene što se tiče smerova? Ne, mi planiramo da upišemo 8 odeljenja prvih razreda. Znači, to je taj jedan broj odeljenja gde mi možemo da pružimo kvalitetnu nastavu, pošto se kod nas odvija kabinetska nastava, znači učenici svaki predmet uče u posebnom kabinetu. Planiramo 8 odeljenja, od toga planiramo da upišemo na četvorogodišnjem trajanju elektrotehničar energetike, elektrotehničar automatike, elektrotehničar računara i elektrotehničar informacionih tehnologija na srpskom i na mađarskom jeziku jedno odeljenje, i planiramo smer arhitektonski tehničar. Dok što se tiče trogodišnjih smerova, tu se nastava odvija u kombinovanim odeljenjima, a to znači da 15 učenika u odeljenju uči za električara, a drugih 15 za servisera za termičke i rashladne uređaje, dok na području rada geodezije i građevinarstvo 15 učenika može da upiše smer rukovalac građevinskom mehanizacijom, a 15 učenika smer operater osnovnih građevinskih radova. Ja bih tu dodala da ovi smerovi ne samo da su atraktivni kada
kada se učenici odluče da upišu našu školu, nego nakon završetka škole mogu vrlo lako da nađu posao, mogu da nastave svoje školovanje, kako u gradu Zrenjaninu, tako imaju veliku prolaznost i na elektrotehnici i u Beogradu ili na FTN u Novom Sadu, a takođe mogu i da krenu u sferu rada, vrlo su traženi i takođe mogu da pokrenu neki svoj sopstveni biznis, bez obzira da li su završili trogodišnji smer, taj majstorski smer, što kažemo kod nas, koji je isto jako tražen sada na tržištu rada, ili su završili neko od četvorogodišnjih smerova. A da li su traženi upravo ti trogodišnji smerovi ili četvorogodišnji? Pa podjednako su traženi svi i mogu da kažem, iz iskustva znamo, jel tako, da na tržištu rada baš nedostaju majstori koji imaju znanje koje su stvarno stekli u školi, a ne samo na nekim kursevima, da kažemo tako. Tako je. Hvala vam. Da čujemo malo učenik, evo, izvoli, Jovan. Hvala. Jovan je tu do vas, Jovan je učenik trećeg razreda, ti ćeš nam reći koji smer je u pitanju. Pa ja sam učenik trećeg razreda škole Tesle i to je smer elektrotehničar računara. Bavimo se uglavnom računarima, to je, na primjer, kao neka spona između IT-a i hardvera računara, tako da ima od svega pomalo. I da li si ti zadovoljen ovako, već 3 godine si u školi, negde znanjem koje si stekao? Znam, mislim, vi ste i ta korona generacija, više možda i niste išli u školu nego što ste išli. Pa da, ta prva godina je bila malo idemo, malo ne idemo, to je sad bilo onako malo... Kao, da, ti si baš prva godina tada bio. Pa da, tako, da, to je bilo sad onako kao malo čudno za nas sve. Nismo navikli, idemo nedelju dana u školu, pa ne idemo, pa sve tako. A dobro, misliš da ide da ti je to nadoknađeno, to je izgubljeno vreme? Pa i da... jeste, tom online nastavom profesori su nam postavljali na te Google učionice sad što imaju, što su napravili, postavljali su nam materijal redovno, kad imamo čas, nekad smo držali i online časove za dosta predmeta. A kako izgleda praktična nastava sada u školi? Pa, kao što je rekla direktorka, to je kabinetska nastava, za svaki predmet i za svaki čas prelazimo u drugi kabinet. I tu, kad imamo, na primjer, ne znam, kad imamo programiranje ili tako nešto, idemo u kabinet sa računarima, a kad imamo, na primjer, matematiku ili srpski, idemo u običan kabinet i tako to. Jesi ti zadovoljan ovako uslovima koje imate u školi? Pa jesam, ne mogu da se požalim. Imamo sve što treba nekom učeniku da postigne rezultate i da imaju, dobri su profesori, pogotovo, na primjer, profesori matematike. Sad treba posebno da pozdraviš profesora, možda kod kog ti je najteže na čas. Pa nije meni teško na časovima uglavnom, ali eto, pozdrav za mog razrednog. Bravo, razredni je, ajde kažemo, ima i prezime. Razredni je Đorđe Vlajnić, stvarno odlično predaje matematiku, ako ne i najbolji profesor znači, matematike. Bravo, znači da je sjajan kad ga stvarno ovako javno pohvaljuješ i pozdraviš. Jasno, dobar čovjek pre svega. Bravo, bravo, odlično. Planiraš dalje? Pa planirao sam ili FTN ili ETF, to su sad tako negde u istom su rangu otprilike fakulteti i mislim da znanje, bilo koje da upišem, znanje će biti podjednako dobro. Bravo, ništa, imaš ti još godinu dana da se dobro odlučiš, ali dobro, lepo je što razmišljaš u tom pravcu. Da čujemo sada devojke, mikrofon možeš Ana Marija uzeti ti. Ajde sad devojke da nam kažu, Ana Marija je četvrti, je li tako, razred? Ja sam učenica 4. razreda, smjera arhitektonski tehničar. Pa... I kako je u školi? Pa zanimljivo, imamo razne predmete koji nas uče tako neke zanimljive stvari. Imamo dosta svakakve razne predmete koje su dosta zanimljivi i stvarno nas uče ne samo o čistoj arhitekturi, naprimjer čak i o građevinarstvu i o interijeru i sve to celokupno kao jedna velika arhitektura i stvarno prelepo je. Te planiraš dalje da se baviš arhitekturom, da ideš na fakultet? Više sam se opredelila za građevinarstvo u Novom Sadu, FTN i tako. Dobro, lepo. Znači, smatraš da negde dobili ste dobru tu podlogu, ali tako, za dalje? Jeste, stvarno su profesori, su, što bi se rekla, na nivou. I stvarno je znanje dosta dobro preneseno i bez problema to možemo da savladamo. Da, kad pričamo o tako, dečacima, devojčicama u školi, eto, zaključili smo da negde vas 10%, ali tako? Ima ili ti to ne smeta? Pa, na primjer, naša razreda je čak što više devojčica nego više, dečaka i... Eto, jeste, to je, ja mislim da je čak i prvi razred koji je onako više devojčica
nego dečaka. Dobro, odlično, bilo popravljate prosek. Bilo i prethodnih godina, ali da. Popravljate prosek. Da, tako super, je. Super, drago mi je, ništa srećno ti bilo dalje. Hvala. I da čujemo Dunju. Dunja je treći, je li tako razred? Da, ja sam jednom razred sa Jovanom. Aha. U suštini isti smer je elektronika računara. I u suštini dosta sam zadovoljna školom, s obzirom da smo, eto, mogu samo kažem, mi devojke ugrožena vrsta u Tesli, isto. Pa, tako je. A posebno ti na smeru? Kako stojite? Ili imate pa, više nas, da nas dve je u celom razredu. I stvarno mogu da pohvalim i njih i profesore da nas čuvaju kao malo vode na dlanu. E pa stvarno, to. Stvarno, ono, kad god nešto treba, tu će nas onda pomognu i ne mogu da se poželim ni na razred. Znači, devojke, ako želite se osjećate kao princeze, upišite li tako Teslu? Pa, u suštini da. Dobra, što se tiče ovako znanja koje si dobila i koje dobijaš? Pa naravno, znanje je tu. Mislim, ja sam od petog razreda želim da upišem Teslu i ispunila mi se ta neka želja da jednostavno upoznam računar i generalno naučim to neko programiranje što je nama u suštini osnova. I to je to. Dobro, imaš još nekih godinu dana da se pa da. Dobru podlogu napraviš, pa možda i dalje, je li tako? Da, naravno. Što nastaviš. Dobro. Hvala ti. Direktorka, eto, još se ne zna tačno, naravno, za upis koliko, kako će učenici osnovne škole uraditi malu maturu, ali možda da uporedimo i da pomenemo u stvari prošlogodišnje bodovanje koje je bilo potrebno za upis u vašu školu. Da, dosta visok broj bodova je potreban da bi se upisao, pogotovo IT smer, elektrotehničar informacionih tehnologija, ali vrlo interesantan trend je da je porastao i broj bodova kod onih učenika koji su upisali i aplicirali za smer elektrotehničara energetike. Veoma visok broj bodova, to zavisi opet od generacije do generacije, ali generalno gledano bodovi se kreću sad zavisnosti, ne bi sad posebno istakla nešto. Ali, od prilike neki rang. Ali pa za IT smerove iznad 90 i nešto treba bodova. Čak zaista da. Treba da se da nosite da, i dobar da. Prosek i škole i plus... Da, da. A mi se trudimo posle tim učenicima da pružimo još više, ne samo kroz redovne nastavne aktivnosti, nego i kroz van nastavne aktivnosti, da li da ih, što kažemo, ono, kroz razne sekcije, pripremne nastave, što nas sad čeka pred maturu, je li tako? Znači, učenici završnih razreda imaće i pripremnu nastavu za maturu da se baš posebno pripreme, zato što je to sve matura koja se polaže u nekoliko dana, znači ne u toku jednog dana, više nisu mature kao nekada da se napiše jedan rad, nego tu se polaže kompetencija A, kompetencija B, onda imaju posebno testove koji dolaze, taj dan stižu iz Beograda, tako da maternji jezik, nekoliko dana polažu maturu. O, pa srećno, tako im svima bilo. Šta da kažemo. Ništa, hvala vam puno što ste danas bili moji gosti, što ste ovako na jedan lep način predstavili školu i što smo pre svega razbili tu predrasudu, da li tako, negde dečaci, pa jeste, i dalje su većina, ali da imamo sve više, ali tako, i devojčice u školi i da postoje pravi smerovi i za njih. Naravno. Hvala vam puno i ništa, želim vam puno ovako uspeha u narednom periodu. Hvala i vama što ste nas pozvali.